17. po redu Antićevi dani koje grad Novi Sad organizuje u saradnji sa Kulturnim centrom Novog Sada traju od 11. do 18. marta pod sloganom Mit o ptici. Pored bogatog programa koji se većinski sprovodi u Kulturnom centru Novog Sada, u svečanoj sali Gradske kuće je upriličena svečanost koju je prisustvovao i gradonačelnik Milan Đurić kako bi se zvanično obeležio početak ove manifestacije. Novi Sad je ponosan na neponovljivog Miku koji je snažno utisnuo svoj pečat u istoriju grada, a mi negovanjem ove manifestacije pokazujemo naš odnos prema njegovom stvaralačkom opusu. Raduje me što iz godine u godinu ova manifestacija je sve kvalitetnija i posećenija. Zahvalnost za to dugujemo i vrednim i posvećenim ljudima iz Kulturnog centra grada Novog Sada koji brižljivo neguju uspomenu na Miku i kreiraju program ove već tradicionalne manifestacije. U okviru svečanog otvaranja Antićevih dana dodeljena je i godišnja nagrada Miroslav Antić pesničkoj knjizi Zapis na stubu Jerusalimskom autora Selimira Radulovića. Direktor Kulturnog centra Novog Sada Bojan Panotović pohvalio je ovu knjigu prilikom svečanosti u Gradskoj kući. Kulturni centar Novog Sada i moja malenkost najtoplije preporučuje knjigu Zapis na stubu Jerusalimskom i to je moja osnovna misija danas. Možemo da govorimo o knjizi i Miroslav će izneti kritički sud žirija, ali ja apelujem i na stare i na sredovečne i na mlade da pročitaju ovu knjigu, jer posle nje neće ostati isti. Poneki ateista možda će se okrenuti ka bogoljublju, poneki vernik će shvatiti da je previše slab u svojim molitvama, a mnogi će poželeti da se utvrde u veri u najširem smislu. Prisutnima se obratio i laureat Selimir Radulović, koji je takođe odao počast pesniku Miroslavu Antiću. Slaveć danas i ovde Miroslava Antića, mi slavimo pesništvo i pesnike koji ne pristaju da budu varvarski ostaci u vreme novih komunikaciono-informacionih tehnologija, već su istinska opomena savremenom čoveku da je kuću okrenuo naopako. Ovogodišnji Antićevi dani trajeće do 18. marta i namenjeni su pre svega deci, ali i odraslima.